Karte za decu do 7 godina uz pratnju odrasle osobe biće besplatan ulaz. Osobe sa invaliditetom, ratni, vojni invalidi, trudnice i pripadnici DVJ, odnosno DVD, Društvo dobrovoljnog vatrogasnog društva, takođe imaju besplatan ulaz. Imaćemo đačke, studentske i penzionerske karte koje će iznositi samo 150 dinara. Karta za odrasle će biti 200 dinara, a mesečna karta će biti 3000 dinara. Takođe napominjem da svi u okviru projekta 3+, koji grad Pirot svesrdno podržava, imaju takođe besplatan ulaz uz, naravno, određeni dokaz. Tako da moram da primetim da su cene karata izuzetno popularne, da imamo mnoge kategorije koje će biti oslobođene od plaćanja ulaza i ujedno koristim priliku da pozovem sve građane Pirota da 10. juna, nadam se uz lepo vreme, prisustvuju svečanom otvaranju bazena. Već kapije će biti otvorene rano ujutru od 11 časova, ali glavna manifestacija će krenuti oko 18.30, imat ćemo i nastup grupe Piloti, imat ćemo sva sportska udruženja u Pirotu koja će raditi svoje sportove na terenu, imat ćemo haos animatore, imat ćemo sinhrono plivanje, imat ćemo vatromet, ja se nadam, tako da hoćemo da od toga napravimo jedan porodični dan gde će svi građani Pirota da dođu sa svojim decom i sa svojim prijateljima da prisustvuju otvaranju ovog kompleksa koji za nas mnogo znači i koji, kako gradonačelnik voli da kaže, stavlja još jednu zvezdicu gradu Pirotu.